selo naravno nema. Nema toliko. Put nije opravljeno, vidite kako je. Ovaj policajac je rekao da tu negde na ulazu u Krupac ima mnogo blata. Big Jovanovac. Isto. U selu se ne prlja, samo između sela na putevima. Vode računa u selu. A evo čisto. Sad ćemo ovde da vidimo. Evo, niko ne radi, svi šetaju. Bilo blato.